Oh, oh, Wow. Oh. Ha? Oj, možda je čarobna. Ne, ja se plašim. Ti probaj. U redu. Hju. Ne radi. Ouch, oj. Oj. Ha? O? Ko si ti? Koje su vaše želje? Ha? Želje? Nastija, mi smo srećnici. Šta da poželimo? Auć. Au. Nije više vruće ispod mojih nogu. Da, veoma toplo. Da, sad nije toplo. Ha? Oj. Uf. Oj. Uf. Aj. Izvini, popravit ću to. Aj. Ha, za tebe su. Hvala ti. Idi odavde i vrati se u svoju lampu. Tako si dosadan. Možda da tražimo neke igračke? Puno igračaka. Izlazi odatle. Ajde, napolje. Želimo igračke. Puno igračaka. Želite igračke? Brže. U redu. Ha? Ovo nije igračka. Vaše igračke su ovde. Da tražimo iznenađenja? Okej. Ha, vidim jedno. Aha. Oj. Kolačić iznenađenje za devojčice. Moja je. Ha, ima još iznenađenja. Za mene je. Za devojčice je. Aha, gle, tamo je još jedno iznenađenje. Pronašao sam ga. Auć. Puno iznenađenja. Teško. Nastija. Bolje da tražimo sladoled. Toliko je vruće. Duh iz lampe. Gde si ti? Šta se desilo? Šta vam je potrebno? Sladoled. Jako je toplo ovde. Mi želimo sladoled. U redu. Sladoled. Pikabu. Ja želim sladoled. Ti si tako loš. U redu. Wow.
Ovo je za tebe. Oh, hvala ti, Nastja. Wow! O, i moj. Deco, nemojte da jedete previše slatkiša. Hvala ti puno. Drugari, imate li braću i sestre? Pišite na ovaj Instagram. Ćao, ćao. I lajkujte. Lajkujte i subscribeujte se na naš kanal. Doviđenja!